današnji mood. Ej, yo, what's fucking dope, ja sam Ela i dobrodošli, mene treba ubit, na moj kanal i u ovaj krrrr. Bože, sad ću, znači upravo ovako se i osjećam iznutra. U današnjem videu ću sklepat jedan video od nekoliko videa na reakciju mačke. Dakle, situacija je ovakva. U videu novi član obitelji Jerković sam obećala da ću stavit video reakcija na novog člana od moje matere, oca Gucci i nekih mojih prijatelja. No, međutim, ukoliko se sjećate, u videu novi član obitelji Jerković sam rekla, dok sam bila u Srbiji, sam rekla kako mi se nešto dogodilo sa SD karticom i da sam skoro izgubila cijeli vlog. Da, no međutim, preduhitrila sam sranje i sve sam prebacila na hard drive 2 puta i nastavila sam snimat sa karticom od GoPro. Kad sam izvadila tu karticu od GoPro, vratila sam jelu GoPro i vratila sam ovu drugu karticu koja je bila sjebana u kameru, formatirala sam je jer sam imala sve spremljeno i išla sam nastavit snimat. I pogodite šta se dogodilo. Sjebala se kartica opet nakon što sam je formatirala i taj snimak sam izgubila. Tu sam izgubila volju da uopće ikad objavim taj video, ali vidim po vašim komentarima i na drugim videima i na TikToku da ste baš satrali da želite taj video. Tako da, sad ću sastaviti taj video reakcija na mačku. Nažalost, nemamo prvi doticaj Gucci i Dizzy, tako da ćemo upisat kako je bilo. No, međutim, imam možda 50 minuta nakon toga snimala sam s mobitelom, odnosno brat i ja smo snimali s mojim mobitelom, mobitel snimao 4K, tako da bit će dobra snimka, opet top, ali eto, taj prvi susret nažalost nemamo. Ja sam ovo sad zamislila kao neki vlog, tako da umjesto da držim kameru rukom, samo sam je zavidala na ring i danas imam previše energije i ne znam šta mi je, moram završiti ovaj video. Znači, ušla sam doma, mačku sam stavila u sobu, Gucci je tad bila u šetnji. Zvala sam brata da dovede Gucci i Gucci je došla ovdje u dnevni boravak. I ja sam otišla u sobu i uzela sam Dizzy i dovela sam je lagano u dnevni boravak. Brat je držao Gucci, ja sam držala Dizzy, a Adri je snima. Gucina reakcija je bila poprilično vesela, digla se na zadnje šape i tila je pomirisat Dizzy, logično, a Dizzy je hišćala i ono doslovno tila ubiti Gucci. I nakon toga sam sila na pod i zagrlila sam Dizzy i nisam tila ono forsirat. Ja znam da Gucci neće ništa napraviti Dizzy, znači ja stavljam svoj život sad na okladu. Da Gucci nikad u životu neće nikome ništa napraviti, tako da to nije bio problem, znači Gucci nije bila problem. Samo nisam tila nekako forsirat taj susret da nekako ne stvorim Dizzy traumu. I tako sam je lagano spustila. Šta si to uzela? Srami se! Sram te bilo! Evo ljudi, znači Dizzy krade hranu od Gucci. Eto, toliko o opasnom Staffordu. Aj, jadna, evo ti. Sad ćeš ići u kaznu. Znači, mačka koja Staffordu od 30 kila krade hranu iz djelice i onda ima proliv. Jebeni Isuse, Bože, ne mogu. Znači, taj njihov prvi susret je bio poprilično blag. Dizzy se plašila, logično, zašto je mala maca koja je odrasla sa 7 mačića i mamon macon i ljudima i nije nikad srela pasa i sad jedan put ono ogroman pas. A Gucci, dok je bila kod Marina, kod mog najboljeg prijatelja, na čuvanju, on je tamo imao mačke. I onda je ona već tamo se naučila na mačke i ja sam uvijek učila da su mace prijateljice i da se ne sme vatat po cesti i tako. Gucci stvarno nikad nije napravila sranje što se tiče mačaka, ona da pače želi im se približiti, ono ponjušiti ih i ne zna ono koliko se pasi ponjuše i ono malo zaigraju. Ona bi se tako išla približiti mački i ono mačke su većinom bile agresivne i ono ovako sa šapom i onda Gucci jadna pobigne. Tako da Gucci je navikla na mačke i na susrete s mačkama i u Marina je, kažem, živjela. Bila je, ja mislim, 2-3 mačke, ostavit ću vam ovdje video. Sjećam se, jedna sam došla kod Marina i mačke su ušle u pitar, neki veliki, Gucci je išla skupa s njima u pitar, samo što ona veća 80 puta od mačaka i samo je zemlju pobacala po kući, ostavit ću vam video najsmišnije ikad. Znači, ja sam pustila Dizzy na pod, da vidim hoće li se približi Gucci ili će ti to otići, hvala Bogu pobjegla je. I onda sam otišla malo tamo s njom u sobu i iskreno tad mi je bilo muka i usrala sam se da se Dizzy neće prilagoditi na ovu okolinu. No međutim,
za jedno 15 minuta se već toliko opustila da je ponjušila Gucci. Znači ona je sama prišla Gucci i ponjušila ju je. Tako da tih prvih 15 minuta je ono hišćala svom snagom i proizvodila neke demonske zvukove. Koka sam je išla upoznat sa Adrijevom mačkom, znači nju još nije prihvatila, odnosno koka tog mačka još nije prihvatila, zamislite. Pa se je prihvatila za 15 minuta, to znači da mi je hit hitova. I tad sam se iskreno malo pripala da ne znam, da neće sve proći kao sam zamislila, da će biti perfektno. Ali već za 15 minuta je sve bilo top. Iskreno ne mogu vjerovat. I sad ću vam krenuti šiba videa, znači ide prvo Gucina reakcija, onda je došao doma otac. Sutradan ide mater, Alex i Martin. Eto da se napokon riješim i ovog videa jer znam da sam vam obećala, ali jednostavno ta snimka koju sam izgubila mi je nekako ubila vibe. I cijeli intro je tu bija i susret i moja panika, ajme šta će sad biti. I nekako kad sam to izgubila, doslovno sam izgubila volju da objavim video, a znate mene, ako neće biti 100% savršeno, neće biti uopće. I to je moj problem. Toliko puta rečem da ću nešto napravit i onda napravim 99% i to ne bude 100 i ja to samo odjeben. Ali jebi ga, znam da će video vama biti dobar i ovakav. Meni osobno bi bilo draže da imam intro od tog dana i onda snimke i onda outro nakon i onda... Kad prođe još malo vremena sa Dizzy, napravit ću pet tag sa njom da se još malo upoznamo, bolje povežemo, pa onda ćemo raditi neki Q&A zanimljivi, pričat ću vam o njoj i o njenoj vrsti bezdlakoj, prezanimljivoj. To bi bilo to što se tiče ovoga, sad ću vam ostaviti te isječke. By the way, merch, ostavit ću vam link u opisu videa. Još jednu stvar vam želim reći što se tiče mercha, dakle, duksevi su oversized i piše vam na stranici oversized velikim slovima zato što su for real oversized. Tako da, ukoliko nosite tipa M i ne volite ovoliko oversized stvari, uzmite samo broj manji. Garantiram vam, ništa sa moje stranice vam neće biti malo, to je 100%. Jedino vam može biti preveliko. Ukoliko ne volite preveliko, a ja stvarno volim, kao što se može primijetiti, samo uzmite broj manji i to je to. Ostalo nam je još jako, jako malo duksi i ovo će biti limitirano, znači nema proizvodnje dalje. Znači ima određeni broj ovih majica i gotovo, idemo dalje. Smislila sam već neke nove dizajne, bit će brutalni, jedva čekam da izađu, bit će malo kompleksni od ovoga. Ovo je bilo baš onako minimalistik. Šta ja isto volim. Ok, to je to. Krećemo sa reakcijom Gucci nakon 15 minuta što je vidjela Dizzy. Let's fucking get, bye! Draga Gucci. Bravo. Bravo. Yes. Yes. Bravo. Bravo. Bravo, bila si hrabra i ti si isto. Bravo. Polako, polako Gucci, polako. Jej, želi se igrat. Polako.
Polako, polako. Polako, bravo, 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 je to, poljubila si se. Ne se penja u njenu kućicu, dole. Bravo, bravo. Ej, pa uspile ste. Dobro, je, rekla si joj. Ej, okolo, ne skočit, okolo, ajde. Polako. Bravo. Vidiš kako si dijelila svoju vodicu s njom. Polako, pusti je da se napije, pusti je. Pusti je da se lipo napije. Pokaži gdje ti jedeš. Aj, pokaži gdje ti jedeš. Pokaži mi. Aj. Aj, pokaži gdje ti spavaš. Aj, Guće, pokaži koji je tvoj krevet. Pokaži joj svoj krevet. Bravo, sidi. Bravo. Polako. Bok. Ti se ne smiješ inače penjat na kantunalu, okej? I nju ćemo isto naučiti. Vratit će se ona, polako. Nemoj uplašit. Samo je pozovi da dođe gore. Bravo. E, gdje je tu Rita? E, gdje je ti ti? Hej. Hej. Ma šta je ono? Ko je ono đava? Pa ti si gremljena naša. Da, da, i kako reagira na križ. Da vidimo. Polako, li... polako. Ostupi soto na džavoska. Tata! Kršćanske kuće. Evo, tata! Vidiš. Evo vidiš, evo. Na, satana ušla u, ušla u kuću, satana ušla u... Idem ča, idem se ča napit. Idem se ča napit pa ću je vidit sad za jednu, dvi, tri ure. A šta je ovo čura, šta je ovo? A nećeš pomazi maču? Neću, ajde. Tata! Da. Ok, bar ovaj put nisam izbačena iz kuće kao prošli put. Molim te pomazi, eh? Polako, polako. Znaš koliko se bojala na prvu mačka? Ljudi, slijedi upoznavanje. Dizzy sa mišićem Špiron, koji inače živi u Adria. Ajme meni, ko ti je to još jedan prijatelj? U ovom videu ćemo razbiti svaku stigmu između životinja i netrpeljivosti mačke miša i pasa i mačke. Ćemo ih pustiti ovako ono, na živo? Ne. Ne, ipak. Nećemo još. Ti se sviđa naš Špiro? Vidi ga. Isi bija dobar. Špiro Špirkec. Imate sličan rep. Gle ovo. A samo da Špiru ne napravimo veliki stres. Ipak je premal. Ponaša se kao ući. Da. Ćemo probat dati ovaj jednu jagodicu, bolicu. Aj probaj. Grada neće ništa zanima, kavata miša, ali ne znam. Šta je to? Brige se. Šta si to dobio? Ajde kis. Bila je zločesta. A me meni Spiro. Da bi je poljubac. Opet ću mu privrni kuću. Ljudi, vidite rep. Gle. A sad vidite. Toliko su slični. Njegov je bolji ipak. Njegov je malo mekši, aj. Ne. Ma. Ma. Ne. Spusti. Spusti. Spremna za nama. Ne. Ma. Ali viš neće jako, ne. Samo nešto ovako radi. Moraš biti dobra. Ma. Možda mu je samo tila da pet. Oh shit! Jadam, vrati ga u kuću. Gledaš šta imam unutra. Na kraju svega, mačka se boji miša, a pas se boji mačke. Da. Vede tu guzičetinu. Što se ne ide. Mm-hmm.
Ok, ma, jesi spremna? Jesam. Upoznat. Polako gući malu macu. Gdje si to ićela? A ko ti je tome, kakva je? Kakva ti je? Gromba. Ma! A kad je? Tari miš. Šta fali miševima? Doslovno. Da, ali ona nekako je da, pripala se, trese se. Uzmi je. Ne, mama, uzmi je. Ne mogu ja to. Daj, uzmi i mačku, ajde. Neću. Mama. Neću. Adrian, aj ti. Mama. Neću je uzeti. Uzmi je, znaš kako je mekana. Neće, polako, polako. Ne, meni ne mogu. Uzmi je. Neću. Mama. Adri, Adri, makni se. Mama, Adri. Ajde, evo, ka bebama. Mama, ne, ma šta imaš, bi spremna? Ma bar je pomazi. Jel za mačka to od tebe? Daj si kameru. Ma! A jadna je Živanši. Dizi. Evo, ugasila sam, aj. Ajdemo. Mala sestrica. Kako se zgužvava? Ajde u mater. Ajde u mater, ajde. Mazi se malo s materom. Ajde, ajde, ajde. Dobra Gucci. Gucci. Kakva ti je? Kako je? Topla. Nekako ću Gucci polako. Dobra Gucci polako. Mama. Upacila ću. Šta kažeš na Sphinx? Da je gadna. Da, da. Mama. Pa gruba mi je. WTF? Si upoznala mater. Eto ga ljudi. Imamo i materinu reakciju. Materin komentar je... Da je magući, eto tebi mačka. Lala, sajk! A, Gucci, stojiš mi na glavi. Jel ti se sviđa njena koža? Ne. A few moments later. I tako, ne smijemo ni mačku, ni pasa, jel? Ide nam Alex. Ljudi, zahod za mačku. Hi. Jesam zgazio, nisam. Ajde, imaš još nekog za veselice. Osti Isusa, koliko je to malo. Kako je bivše sisak. Ej, koji si ti džik? Tebe voli najviše na svijetu, ne brini. Jel ti mogu dati ono... A bojim se, brate, šta ja, ono... Ajme, meni to ti je najbolji prijatelj. Dizi. Ne. Slušaj, brate. Oni tebe možda sjebali, meni par idan rad lako. Jel ti se sviđa? Da. Pomađa je cilu. Kako je Gucci preljubovorna. Ti si moja jedina ljubav, jel tako? Evo, njuši me, neći ti ništa. Jel tako? Je, pari ono koža u osmici novoj, ono. Dozi, dođi. Gucci, polako. Mazi se s menom. O, o, Gucci, ja imam jaja. No vidio je repić. Znači sviđa ti se Sphinx. Da. I tebi isto. Dobar je džir. Kva njoj sam ja učen, jel ona mene razumi. Miau. Several months later. Goće. Maca te ljubila. Dum dum. Evo nam Martin ulazi također u reakcije. Dizi, dolazi vamo. Tada. Sinko, osti. Pa regaci još i letom, brate.
Pogledaj, ovako ja izgledam kad se obrijem žiletom. Aleks je još poredija. Aleks je već poliza, reka mi je ka, ja sam, čim sam snijat, ja sam polizat odmah. Stani da te poliza. Gdje će poliza, gdje Aleks liza? Gdje je najbolja tekstura za poliza, ka? Ja ću tebe sad poliza, ka. Čak zanimljiv, čim? Ne sviđa se kad je ti liže. Neću te još liza, izvinjavam se. A smisla je našto, mislila sam da će, ono, kao čudno mazit, zašto će uvotit jebeno? Šta bi sad trebao ovako za kožu, jel? Drkeljat. Koji si ti kralj? Jel premekana? Doslovno je, znači... Nisi to očekivan, tako? Predobra neka tekstura, kao, kako prede, ne znam, čudno. Ono. Zna se, ko je glava obitelji. Evo ti Martin, jej! No, to, za, ali on je prvi put da sam zabrija sa ženskom. Polako. Polako. Evo, sakrila ti se. A di je? Šta je ono radila? Šta je radila? Polako. Polako. Polako se igrajte. Eto ti nas sad. Polako, lipo. Viš kako maca je mala. Maca je mala. Mala, mala. Vidi kako je mala. Ne smije se nju gickat. Ne smije se ona gickat. Može s mene. Aha, zaznila te. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Hvala vam na gledanju. Molim vas, ostavite jedan like i pretplatite se na moj kanal. Već sutra izlazi novi video. Molim vas, u komentar mi napišite ideje za sljedeća videa. Što želite gledat, znate da sve čitan i lajkan. I to bi bilo to, nemojte zaboraviti na merch, još malo, and that's it, i nema više, this is the gas, ide nova era, that's fucking it, bye!